31.12. je zatvoren peti konkurs i prvi rezultati su sljedeći. Javilo se 387 aplikanata, od čega 349 za opremu i 28 za sadni materijal. Ukupna vrednost svih aplikacija, dakle vrednost zahtjeva za povraćaj, je preko 318 miliona dinara, što će reći preko 3 miliona eura. To je jedan od najvećih, da kažem do sada i najvrednijih konkursa koji smo do sada raspisali, iako nije najveći po broju prijava koji smo do sada imali. Što se tiče novog konkursa, treba najpre da vidimo rezultate ovih prethodnih pet. Danska vlada je u dogovoru sa Ministarstvom poljoprivrede dogovorila i vremensko trajanje i finansijske limite ovih konkursa, tako da kada budemo znali rezultate u vezi sa realizacijom petog konkursa, to jest da li će biti slobodnih para, mi ćemo raspisati i šesti konkurs čim to budemo saznali, odnosno iako bude bilo slobodnih para. Mi očekujemo da deo para bude na raspolaganju, jer svi ljudi koji konkurišu ne realizuju svoje investicije u 100% iznosu, uvek odustanu od nečega ili su se precenili u samom startu. Tako da ja očekujem da se pojavi deo novca koji ćemo usmeriti pre svega u finansiranje konkursa za plantažne zasade, za sadni materijal, dakle, i opremu direktno vezanu za nju, kao što je sistem za navodnjavanje, protivgradne mreže i eventualno neku opremu od mehanizacije koja je za nju vezana. Ali o tome je rano govoriti u ovom trenutku, sa sigurnošću, tako da ćemo o tome da popričamo verovatno za jedno mjesec i po do dva.